svima dobrodošli u GPT Games, danas igramo Tour Wars. I moramo da pobedimo. Tako je bre. Ajmo. Mi smo crveni. Valjda ćemo dobro proći. Ajmo. Evo, sad ćemo i da počnemo da gađamo. Damo go onog. Pomerio se. Koja sreća. Ajmo ljudi. Kako mu skinuo čovjek, jebem. Život. Htjeli su da me skinu. Vidi ga. Ko to gađa? A ti gađaš. Možda. Aj, lik, laguje. Fuck. Daj vam, dođite malo. Ovdje je već opasno sad. Upiše me bre. Build time. Istina. Koja je sreća! Da li je moguće? Nikoga ne mogu dobijem. Ovo je sreća, isto. Opa! Ajmo još malo! Oni mene ni ne vide. Ja mislim. Vidim. Ne, samo tako. Šta je ovo? Gde ste bre? Tako je. Neko me je pogodio.
Koji bug? Dobro. Pobedili smo ljudi. Manje klipova. Točnije, jednom u 2 dana, zašto idemo u školu i idemo. Ovo je dobra mapa. Created by Cigan ili Cigan. Nemam pojma. Da vidimo create. Samo da uvedem. Stavili smo. Tu ne može da je. Čini mi se da piše da red bread. Ajde pa hoće više mi malo da dodam. Kako? Ja. Laguje nešto. Više sam uništio blokove, ladno. Ima. To nije konekcija. Znači server laguje nešto. Koji sam ja ti njesam crveni. Ajmo se. Opa, ubio me Ian the Red. Ian je da plavi jebote. Tako piše. Gde si paš? Gde ćete svi ovdje? Kuće. Šta? Evo ja uništam blokove. Nisam uništio. Ovo mi je loša partija. I izgubit ćemo. Vidi ga ovaj sve me ubija. Ajaj, 7 bula. Sad ću kako su glupi, pa naravno da ćemo spogoditi. Ako me podojimo odavde, nek pogodi. A, Bogu! Značno ja ubijem nekog, osim da mene ne ubiju. Eno ga. Evo, gađam onog moga. Evo, opet ovaj. Teraj se, bre. Neće me ubiju, bre. Haha. Ko me sad ubio? Opet Ian the Red. Moj Iane. Ako si Ian. Iane. Ja, nemoj ti. Ne, to pomašuje. Gde si? Imaš sreću. Ovo je zaštita. Ja ne znam ko je mene ubio sad. Samo to želim da saznam i ono, okej.
Moram da ubijem Ijana. Ijane, ostani na serveru posle ove. Eno ga Ijan. Idemo ovako. Ja. Dobili smo ladno, dobili smo. Ja, ne, ljudi, mapa je najgora, ali ne veze. Ovo je Pro Flamp, gdje si Pro Flampe? Gdje ću da ti gađam? Idemo, pa dođite, plavi. Viš neće, to je pravo. Imamo širić i sad ovako. Koji sam? Ajmo, točno. Evo da, ja sam crveni. Ovo znamo da padnem. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kako su ludi. Ubio sam lika. Ubio sam lika, ali ubio mene. Ubio. Šta ih je tamo, jebote? Koliko vas? Haha, došao. Dobro. What? Ne. Stigli nas. Stvarno nas stigli, a uništili. Tako je. Tako je. 1, 2, 3, 4, 5. Opa. Gdje ste pošli? Koji? A nije fair, kao. Ovo ko u Assassin's Creed. Ladno su me ubili dok sam gađao drugog lika. To nije pošteno. Dobiše nas. Ne. Jej. Dođi, ajde, dođi. Pumpkin. Blue won the game. Ok, ljudi, to je to, pozdrav.